Ja bih samo teo da iskoristim priliku ovako kad me baš dirkate tu, da pozdravim Novaka Đokovića i da mu zaželim danas puno, a jes, šta otkazao ovaj? Odlično. Nema veze. Želimo i dalje puno uspeha i toliko sam ponosan na njega, na ono što je uzeo mikrofon i saopštio ovima, kako se zove, tamo, pa ne znamo koji su bili, navijačima. I to je tako uradio maestralno, ali to je on, to ne može svako, a vi treba da to pišete stalno, kao što je on rekao, kako je rekao, laku, good night, a vi stalno to treba da hvalite ovdje. Da pišete kako je to on lepo rekao, kako je dao lepu poruku.